Ćao ljudi, dobrodošli nazad na moj kanal. Danas gledate Q&A. Stavila sam vam na Instagramu sliku da mi postavljate pitanja. Svašta ste mi pitali, ostanite do kraja ako hoćete da vidite odgovore. Dakle, kao što rekoh, postavili ste mi jako simpatična pitanja, na neka naravno neću odgovoriti i ono što sam pre nego što krenem da odgovaram uopšte htjela da kažem je nemojte molim vas da me pitate u vezi Balkan Tube Festa ko je s kim bio, šta se dešavalo, je se nešto desilo između nekoga i tako dalje. Ljudi, ja i da znam to, nisam luda da vam kažem, tako da ta pitanja, molim vas, nemojte da mi postavljate ni sad, ni u buduće, jer džabe pitate, nećete dobiti odgovor. Prvo ćemo da krenemo sa nekim osnovnijim pitanjima i neke stvari koje vi želite da znate o meni da biste me verovatno malo bolje upoznali. A prvo pitanje glasi, kada sam rođena, šta sam u horoskopu? Naravno, rođena sam 24. februara 1995. Riba sam u horoskopu, podznaku sam rak. Dalje, ono što vas je interesovalo je koja mi je omiljena boja. Omiljena boja mi je plava, mada posljednje 2 godine forsiram žutu iz nekog razloga, to mi se jako dopada i gledam da što više kupujem žutih stvari. Pitali ste me koji mi je omiljeni film. Omiljeni film je Harry Potter, ali snimit ću vam top 10 omiljenih filmova, tako da ćete o tome čuti u nekom od narednih videa. Onda, često pitanje je bilo kako ja toliko dobro znam bosanski i bosanci. Prvo, ja ne znam bosanski, ja imitiram taj jezik, a što se tiče toga na koji način poznajem, da kažem, bosanski mentalitet, to je zato što imam jako puno prijatelja koji su odatle i bila sam u Bosni dosta puta, tako da sam eto uspela koliko toliko da vas upoznam. Naredno pitanje, da li ću da snimam igrice i ako budem snimala koje ću igrice snimati? Ovako, jedina igrica koju ja igram je World of Warcraft, ne igram možda posljednja 2-3 meseca, tako nešto. Da li ću snimati, ne znam, ako se odlučim da nastavim da igram, sigurno će biti neki video u vezi toga, ali evo, pišite mi u komentarima da li vas interesuje da to gledate. Pitali ste me koliko dugo se bavim programiranjem se bavim 3 godine, nisam neki vrhunski programer ili bilo šta tako, ali eto, s obzirom da studiram to, znam po nešto. Ubedljivo najčešće postavljeno pitanje je bilo kako i koliko dugo se ja znam sa Kikom. Evo da vam ispričam. Dakle, McDonald's je na svojoj stranici na Instagramu objavio neki konkurs ili šta već gdje je trebalo svi da okače sliku iz djetinjstva. Ja sam okačila sliku, naravno najretardiraniju koju sam mogla da nađem, ali problem je bio što nisam pročitala do kraja o čemu se tu radi. Ja sam mislila da ne znam, kao najbolja slika dobija neku hranu ili nešto, meni naravno kad kažete hrana, eto mene, ja sam odmah došla. I posle tipa 7 dana mene su kontaktirali sa stranice i rekli mi da sam pozvana na druženje sa Kikom. Na druženje s kim? Ko je to? O čemu se radi? Gde je tu hrana? Gde je neki Big Mac obrok, nešto? Ne razumijem. I naravno ja idem kao da pogledam ko je to, šta je to, vidim djevojčica jedna, igra kanter, snima za YouTube. Okej, ja ne znam ko je, ali očigledno ljudi znaju. I sad, pošto je ona mene već zvala, naravno mislim neću da ispalim, nisam ljuda, prvo nisam znala da li je zvala samo mene ili koliko ljudi. Tako da ništa, ja sam to naravno prihvatila, rekao ajde otići ću naravno da vidim o čemu se radi, ko je to, pogledala sam par videa čisto da ne dođem ko pa dobranac, kao čao, kao ko si ti, mislim nije u redu. I posle nekoliko videa tu sam ono već gotivila sam je i kad sam došla tamo, nas dve smo se upoznali, ja sam zamislite bila najstarija tamo i eto, tad se družimo, od tad bukvalno ne rastajemo se. Znate da me Kika zvala na BTF, tako da tu smo se, da kažem, još više zbližile i sad se najnormalnije družimo. Nekoliko pitanja sam dobila o tome šta mislim o Vanimiju. Mislim da je dečko Braćila, naravno, i pozdrav za njegovu braćarsku armiju ako ovo gledate. Super je lik, ne mogu da imam neko detaljno mišljenje kao što ste me to pitali, zato što nisam toliko vremena provela s njim i nisam s njim toliko razgovarala, ali ono što mogu ovako da kažem neki prvi utisak je da je dečko car, tako da Vanimi pozdrav. I da, u vezi YouTube-a također ste me pitali koliko dugo planiram da snimam. Planiram da snimam sve dok budem imala dovoljno ideja, tema, challenge-a, svega, čega god. Sve dok budem mislila da mogu nešto pametno i zanimljivo da vam pokažem, do tad ću da snimam, kad to prestane, eto. I ljudi moji, to bi bilo to za ovaj Q&A, pravit ću uskoro sljedeći. Vi slobodno ispod ovog videa možete mi postavljati pitanja koje ću ja da pročitam i da ubacim u naredni video. Tako da, hvala što ste gledali, bacite like, bacite share, bacite subscribe, a mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!